Čau, drugari. Evo vidite, ja sam juče ujutru se jako rano probudila i napravila sam najavu, dobro jutro, malo sam prezdravila, pa ćemo danas da se družimo. I onda sam ja, naravno, ispunila obećanje, snimila sam, da kažemo, blog, ali kažem namerno da kažemo, zato što to u stvari na kraju sam shvatila da nije pravi videoblog ili kako sad vole da kažu vlog. Jednostavno, prosto, ajde kratko ćemo. Ja sam odlučila juče da posvetim jedan termin nečemu što je jako bitan deo mog života. I to je deo mog života praktično od kako znam za sebe i bez toga ne mogu i bez, jednostavno, u pitanju je muzika i jednostavno sve što radim, radim uz muziku, kada vozim kola, vozim uz muziku, kada čistim kuću, čistim uz muziku, kada ponekada, ali to je naša tajna, kuvam, opet uz muziku, ali više slušam muziku nego što kuvam. Tako da je muzika stvarno vrlo, vrlo, vrlo bitan deo mog života. Onda sam odlučila, ako ću da pričam o muzici, onda treba da pričam o nečemu što ja volim. Meni inače još uvek nije nazeb prošao. Eto, samo da vam kažem, ali bolje sam. U svakom slučaju, rekoh, hajde da pričam onome što volim, da posvetim jedan taj blog, vlog ili kako god, bendu koji najviše volim, to je u pitanju bend Doors. I naravno Jim Morrison, koga ne smatram samo pevačem, nego i velikim umetnikom i pesnikom. I onda sam ja juče to snimila, napričala sam tu sve i svašta o tome. I kad sam ja to snimila, nisam ni pogledala, preslušala, jednostavno odmah sam došla do zaključka da to nije onda klasičan, mislim, nije ništa od ovog što ja radim klasično, pa nije ni pravi blog, mislim. U ostalom, nemam pojma ni šta je blog, ako ćemo realno. Ali ajde kao, pravim blogove. Znači, ja sam kao shvatila da to otprilike kao da sam napravila dokumentarac o njima. Znači, kao da ste uzeli neki dokumentarni film o Dorsima, pogledali ga i ja vam ga prepričala, to jest ja ga pogledala i prepričala vam ga, ili pak kao da sam pročitala knjigu o njima pa vam prepričala. Tako da sam odlučila ipak, iako ih toliko volim, imam toliko o tome da pričam o njima i mogla bi da pričam po ceo dan i da dajem kakve primere i citate i nemam pojma. Jednostavno, to je nešto suviše konkretno. Tako da, ako ljudi koji eventualno ovo gledaju između vas 5 i minus 5, možda se niko ne slaže sa mnom. Pogotovo što su oni u pitanju, jer su oni potpuno specifični i apsolutno ne spadaju u opštu vrstu muzike i umetnosti i tako dalje. Tako da sam došla do zaključka da jednostavno nema svrhe da to objavljuju. Ako budem i objavila, objavit ću možda nekad kasnije, eto, kao, da kažem, posvetu, kao prilog moje posvećenosti, ne mogu da kažem ljubavi, ali moje posvećenosti toj grupi,
toj vrsti umetnosti. Tako da, eto, nisam slagala, juče sam snimila, samo eto nisam objavila. E sad, druga stvar, ja imam toliko ideja, ja imam toliko različitih tema o kojima bih sa vama pričala, verujte mi. Ali ne mogu da se odlučim prosto o čemu prvo da pričam, pod jedan, a pod dva, nekako, prosto pričala bih o svemu odjednom, a ne može, ne mogu da skačem s brda s dola, ne mogu preko Niša za Zagreb. Znate, znači, moram da kažem sebi, slušaj, danas je ta i ta tema, pričaš o tome. Međutim, ja prosto bih sve odjednom, pa ne može tako. Jednostavno ne može. Ako, apsolutno je nevažno, stvarno je nevažno koliko će vas to da gleda. Ja ovo radim zato što se meni to sviđa, što volim da pričam, što volim da se družim i sama sa sobom i sa ljudima, sa životinjama, sa vanzemaljcima, sa duhovima, sa kime god. Apsolutno nevažno, volim da se družim i volim da pričam. Meni može sagovornik da bude i doktor nauka, a može da mi bude sagovornik i dete od 2,5 godine, a može da mi bude sagovornik i neki čovek koji nije završio ni 5 dana škole. Znači, apsolutno je nevažno. Ja volim da pričam, volim da se družim, zato ovo radim. To smo već apsolvirali u nekom od ranijih snimaka gde sam pričala zašto sam ovo uopšte počela da radim. I ja sam sad napravila kao papirić, što do sad nisam radila, spisak nekih tema kao o čemu bih pričala. Neću da pravim ponovo glasanje ili izbore ili ne znam nija šta, predloge, jer ne da vidim, nećete da komentarišete, ne interesuje vas to, verovatno vas jako malo i gleda, samim tim baš me briga, ne morate da komentarišete, neću više da vas molim, apsolutno nije bitno. Ja sam želela vama u neku ruku da udovoljim, tako da zajednički izaberemo temu, da pričamo o nečemu što i vas interesuje i što mene interesuje, ali pošto jednostavno vi to ne konstatujete, tu moju molbu, ja ću sada da vam pročitam neke od tema koje sam smislila, o kojima ću da pričam, ali ne tražim od vas da vi birate o čemu ćemo da pričamo, nego jednostavno hoću da vam dam do znanja da se ne dvoumim, nego 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, za sada osmoumim šta prvo da radim. Da radimo. Ako ste čuli, jer sam tako čudno nešto rekla. Radimo. E. Prva moja tema ili ideja je šta vam je teže reći, laž ili istinu? Pardon, nije to tema. Šta vam je teže reći, laž ili prećutati istinu? Zanimljivo je. Onda, palo mi je na pamet da li da pričamo zašto su svi preopterećeni lepotom. Da, stvarno svi moramo budemo lepi baš. Da li je to jedino što je važno u životu? Onda, sigurno ste imali situaciju da vam dođu gosti. Nevažno da li su vam to neki bliski ljudi, nebliski. Ne znam kako se kaže nebliski. Bliski i oni koji nisu bliski. I onda kažete, jo, imao sam neke nepristojne goste, ono, na primjer, ručate, a on podrigne. Pa se vi ono kao gledate, mamu, tatu, ono.
Pa mi je palo na pamet, pričamo, na primjer, tako nešto, tema nepristojni gosti, ali i tema nepristojni domaćini, jer ima i toga. Kad vi odete u goste, pa onda shvatite da su vam domaćini malo nepristojni. E, znači, i o tome sam želela da pričam. Pa onda, sledeće mi je pala na pamet da to je vrlo aktuelno i o tome da duše sad svi pričaju, čak i na televiziji se vode debate o tome i to je sad kao baš, što bi rekli ovi mladi danas, in. Koliko nas je tehnologija promenila? E, bez obzira što je to toliko postalo, da kažem, redovna tema, ja, mislim, volila bi da pričamo i o tome. Sljedeće što mi je palo na pamet, na primjer, je da li vas je iskrenost nekada koštala u životu? I to je vrlo zanimljivo. Sigurno ste imali dilemu prvo da li nekome nešto da kažete iskreno, a onda kad ste na kraju odlučili da kažete to, da vam se možda obilo o glavu. Ili nije, nije važno, ali da li vas je koštalo i koliko. Znači, poenta je da li vas je iskrenost koštala. Možda nije, možda ste svaki put super prošli, što ste bili iskreni. Ali, znate da ima ljudi koji ne vole da čuju istinu. Eto, tako da sam mislila, na primjer, i o tome da pričamo. Onda, jedna onako opšta tema, po znacima navoda opšta, prosto, stalno se pominje, ono, znate, u onoj staroj Jugoslaviji to je bilo ovako, lakše smo mi ovo. Ja, osjećaš se kad smo ovo, Znači, moja sljedeća tema kao predlog ili ideja, da li ste nostalgični? Ne samo ex-jun ili ti jun nostalgični, nego generalno da li ste nostalgični, a samim tim, pošto živimo gde živimo i, na primjer, ja za mojih 40-ak godina sam živala sve vreme na istom mestu, teritorijalno, a promenila sam, ne znam, 8 država, ja mislim. Možda ne 8, ali 5. E, znači, pa se samim tim nameće i ta jugo nostalgije, ali ne mislim samo na tu vrstu nostalgije, znači. Eto, na primjer, na to sam mislila. Onda, na primjer, pošto sam pisala, ali sam pisala onako kako mi je padalo na pamet, pa sam pisala žvrljotine, čak i ja rođeni rukopis, jedva čitam. Pritom sam pisala latinicu, ja nikad ne pišem latinicu i uopšte ne znam zašto sam pisala latinicu i onda mi još gore. E, da, eto i ovo je, na primjer, interesantna tema. Molim vas, ja se izvinjavam. Da li biste oprostili uvredu? I o tome bi mogli da pričamo. Mislim, to se možda malo nadovezuje na prvu, šta vam je teže reći laž ili prećutati istinu. Možda se čak i više nadovezuje da li vas je iskrenost koštala u životu. Ali opet, može da bude i posebna tema da li biste oprostili uvredu. Tako da, eto, i o tome sam razmišljala da pričamo. I osmolema, dilema, kako god, je svaki čovjek ima cenu, da ili ne. Jer danas je sve postalo, da kažem, da ne budem možda i bezobrazna i da nekoga uvredim ili ne znam šta, ali danas je manje više sve, pa ajde reći ću tako, sve materializovano.
više ništa se ne radi ili ne razmišlja, glavno, mislim, pričam globalno, da li neko radi nešto što će da ga duhovno ispuni ili zato što će samo da pomogne ili da učini dobro delo. Nego uvek, mislim, ne uvek, nego u posljednje vreme svi razmišljaju šta oni imaju od toga. Tako da mi je i onda i to isto palo na pamet, da li čovek, stvarno svaki čovek ima cenu. Eto, to su otprilike ideje, teme, predlozi, razmišljanja, pravac u kome ja razmišljam, ali jednostavno ne mogu da se odlučim odakle da krenem i ne mogu da se odlučim kako da svakoj temi posvetim poseban video, jer bih ja o svemu pričala odjednom, a to je malo nemoguće. Pa eto, nek se slegne malo. Ja sam sad ovo rekla, ko je čuo, čuo, ko nije, šta da radim. Da li da načnem sada temu ili ne, to se upravo razmišljam. Pošto znate da ja pričam odmah ono što mislim u tom momentu, ne spremam koncepte. Tako da evo, upravo sada donosim odluku na licu mesta dok ovo snimam. Da li da načnem neku od ovih tema? Ako je načnem, moram da je završim. A pričam već skoro 20 minuta. Pažnja opada već posle tog vremena. Tako da eto, drugari moji, zagolicala sam vam maštu. Zagolicala sam i svoju maštu. Razmišljaću o ovim svim temama. I ajde nek bude sutra pričamo o nečemu od ovih 8. Ako vam dune, vi dunite u komentar predlog, ali uopšte vas niti molim, niti vas niti vam tražim, niti bilo šta, znači ne morate ništa. Ja ću sama odlučiti, ali sam podelila ovo sa vama jer sam tako želela. Jako vas, stvarno sve volim, jako vas ne znam, puno vas ljubim, stvarno želim da kad slušate ovo što ja pričam, da vam izmami malo osmeh, da vas natera malo da mislite o nekim stvarima, možda i da se promenite ili da se poboljšate ili da se pokvarite ili nemam pojma šta, da vas trgnem u bilo kom smislu. Zato vas volim, zato vas ljubim, zato vas puno, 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 puno pozdravljam, do neba i nazad i do sledećeg videa. Ćao!